Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli u svet poljoprivrede. Posle jednog izuzetno dugog perioda koji je bio sa mnogo padavina, sa niskim temperaturama, inače neobičajno niskim za ovo doba godine, nekako preko noći ušli smo u pravo leto i temperaturama preko 30 stepeni. Ali ove niske temperature i padavine, koliko god su bile korisne za one kasnije kulture, pre svega u ratarskoj proizvodnji, naneli su dosta problema aktualnim proizvodima kao što su borovnica, malina, jagoda, trešnja, višnja i tako dalje, čiji kvalitet je sigurno mnogo lošiji nego što je to bilo očekivano, a i sami prinosi su ispod očekivani. U svakom slučaju, u današnjoj emisiji biće dosta sadržaja vezanih za ove teme. Moćete da vidite i kako protiče berba borovnice u jednom zasadu u Južnom Banatu, kako se kreću cene na veletržnici i da li tamo ima uobičajena količina roba kao što je bila u ranijem periodu za ovo doba godine i još mnoge druge interesantne, zanimljive sadržaje od kojih izdvajamo sledeće. Šta je sve potrebno za uspešnu proizvodnju borovnice? Kako se odvija promet na veletržnici nakon vanrednog stanja? Na pijacama u ponudi ribizle i oblačinske višnje. Kao što smo na samom početku današnje emisije i najavili, vodimo vas u Južni Banat, tačnije na obronke Vršačkog brega, gde se nalazi, za sada kako kažu njegovi vlasnici, jedini zasad borovnice u Južnom Banatu. Berba je uveliko u toku, a od našeg sagovornika saznaćete da li je rod očekivan, da li je dobroga kvaliteta i ono što je možda najvažnije, po kojoj ceni se trenutno prodaju plodovi borovnice. Pa da pogledamo. Evo Gorane, kažite nam uopšte kakva je ideja bila i kada je podignut ovaj zasad i otkud vi u borovnici, čime se inače bavite? Ulazak u ovu vrstu, da kažem, proizvodnje je totalno, da kažem, jedan iskorak iz osnovne delatnosti naše firme. Mi se bavimo tehnikom, pre svega inženjeringom u nekom clean room dizajnu. I kao firma tu smo vodeći u jugoistočnoj Evropi, ja lično se bavim time 27 godina, a firma već punih 17. Zahvaljujući mom sinu Darku, koji je student tehnike, i to dobar student treće godine mašinstva, odlučio sam da uđemo u ovu investiciju, pre svega zato što je on jedan zaljubljenik u prirodu, u lov, ribolov i uopšte u poljoprivrednu proizvodnju. Tako da sam morao da podržim sina. Sad, jedno je dobra volja i želja, a kako je bilo u stvarnosti? Koliko ste informacija morali pre svega da sakupite da bi ovakva proizvodnja izgledala kao što je to danas? Pa, naišli smo na puno, da kažem, nepoznanica. Odnosno, mi smo se trudili, pre nego što smo ušli u ovu priču, da obiđemo što više zasada koji postoje trenutno u Srbiji i, nažalost, naišli smo na mnogo više problema i loših priča u odnosu na dobre priče. Tako da smo se trudili da smanjimo rizik, da izbegnemo te loše stvari koje su se dešavale borovničarima, a da primenimo ono što je dobro kod njih. Gde ste prikupili te kvalitetne informacije? Da li je lako do njih doći? Nije lako doći, zato što prvo mislim da uzgoj borovnica nema dugu tradiciju u Srbiji. Mi nismo, najstariji zasad koji smo mi obišli je nekih 6-7 godina, nismo naišli, da kažem, na stariji, možda ima. I nismo naišli na, napominjem, puno dobrih, da kažem, pozitivnih iskustava. Nailazili smo na puno grešaka koji su ljudi radili, ali smo onda ishvatili da su greške nastale zato što su se primenjivale neka polurešenja. I onda smo se mi raspitivali ko u stvari, da kažem, na ovom tržištu može da ponudi dobar zasad, ko može da ponudi dobru protivgradnu mrežu. Shvatili smo da je osnova za dobru biljku, to je sistem za navodnjavanje i prehranu. Tako da, kada smo obišli sve te plantaže, pokupili te informacije sa tržišta, mi smo se onda već znali na koje firme ćemo ići i na koji odabir ponuđača i proizvođača opreme. I na sreću našu, mislim da nismo napravili grešku. Pa to se vidi evo i po rodu koji sada berete, čini mi se da ovako na prvi pogled zaista sve čestitke zaslužuje. Pa da budem iskren, i ovo je malo iznad našeg očekivanja. Mi nemamo nikakvih iskustava, očekivali smo neki rod
koji smo slušali od drugih proizvođača šta je to za očekivati u prvoj godini, mislim da smo mi već sada, a još nismo završili prvi prolaz berbe, prevazišli ta inicijalna očekivanja. I kakve su neke procene šta možete ovako sad na ovo što kažete prvu ruku da kažete koliko je to rod po biljci i kakav je kvalitet? Pa mi već sad u prvom prolazu imamo sigurno preko 900 grama po biljci. Sad koliko će biti do kraja nemamo iskustva, kažu da bi trebalo da bude da kažem kilo i 500, kilo i 600 da kažem, tako da to je neka naša očekivanja. Eto, vidjet ćemo za ove 2 nedelje naredne, da kažem, mislim da ćemo okončati berbu, pa ćemo vidjeti šta je trajni rezultat. Nažalost, vreme je bilo takvo kako je bilo, da smo mi praktično pre 7 dana imali prvu berbu, posle pauza i evo, posle te pauze danas prvi sunčani dan. Evo da vas pitam, šta bi vaš savjet bio nekome ko potencijalno razmišlja da uđe u ovu proizvodnju? Da li treba skupljati znanja, da li treba štedeti na investicijama, da li može da se nekako sa manje novca postignu bolji rezultati ili kako da razmišlja? Pa iz našeg iskustva, sve što čujete da kažem na tržištu, kolika je investicija, red veličine investicije, trebate da uvećate za 50%. Kada vam kažu da koliki rod treba da očekujete ili koliki su vam troškovi održavanja plantaže, i to trebate da uvećate za 50%. Tako da je to daleko od one priče koja ide, da kažem, od usta do usta, da su to neke velike, da kažem, pare, da do tih para može, da kažem, lako i brzo da se dođe, ali to nama nije ni cilj. Naš cilj je, da kažem, da uspostavimo jedan, pre svega, da kažem, kvalitetnu proizvodnju. Znači, mi smo se fokusirali, ne gledajući, da kažem, na troškove, znači da imamo kvalitetan plod. I ovo je naša prva plantaža, 1,6 hektara. Ideja je da kažem da na ovom imanju praktično imamo 4 plantaže po 1,6 hektara i da u budućnosti u naredne 3 godine, da bi 2023. godine trebali da imamo 6,4 hektara pod borovnicom. Znači krenuti od manjega ka većem, dobro proučiti sve ono što čini ovu proizvodnju, slušati tuđe iskustva i onda nekako polako krenuti u sve to. Pa baš tako, zato što mi tek sad vidimo kad je ova prva berba u toku, koliko tu ima pre svega logističkih problema. I sad zamislite da smo mi odmah krenuli, da kažem, ne znam, na 3 ili 6 hektara, tako da mislim da je ovo dobra škola. Prva godina, jedna plantaža, 1,6 hektara, dobra škola, da kažem, za nas. Sve logističke probleme koje sad imamo, da naučimo na svojim greškama i da očekujem da ćemo već sledeće godine samu berbu, da kažem, odraditi mnogo bolje. Sigurno ove godine idemo u investiciju još plantaža od 1,6 hektara, možda i 3,2, u zavisnosti od financija, koliko budemo mogućnosti da isfinansiramo ovoj godini. Znači ovde u blizini rumunske granice u podnožju Vršačkog brda ovaj zasad je dokazao da borovnica uspešno i kvalitetno može se proizvodi. Pa nadam se da je tako. Koliko ja imam informacije, mi smo posadili prvi zasad borovnice u Južnom Banatu, bukvalno na 1 kilometar od granice. Ono što vidite iza, to je već Rumunija, ali onda su i ovde, da kažem, neki meštani videli da ovo ide dosta dobro, tako da već imamo još 2 zasada koji su zasađeni prošle godine. Nešto malo manje površina, ali eto, ljudi su odlučili da uđu u tu priču. I evo moram za kraj da vas pitam kakva je cena, da li se na kraju zaista postiže cena i kakva su vaše iskustva? Ne mogu da kažem da su jako, da kažem, pozitivna, zato što u fazi pregovaranja imate obećanja, odnosno neke preliminarne dogovore da ta cena, da kažem, ide 6 i više evra, a onda kad dođe trenutak otkupa, ta cena, da kažem, pada i mislim da je to najveći problem, da kažem, u ovoj vrsti proizvodnja, a to je da postoje kvalitetne firme koje se bave, da kažem, otkupom. A siguran sam da je to slučaj i u otkupu drugih useva i zasada, voća, povrća i tako dalje. Na kraju, znači, nije 6 evra, ali tu je negdje u svakom sa ovako dobrim rodom ova proizvodnja može da bude isplativa. Pa sigurno da. Mi sad imamo, na primjer, trenutno, ja mislim da imamo prosječnu veličinu ploda između 16 i 18 mm. Imamo sigurno 30% ploda preko 20. Imamo 10 do 15% preko 22, 23 mm. Tako da, gledajući te neke standarde, ovo praktično, da kažem, sve spada u neki ekstra kvalitet borovnice. Gotovo sa početkom uvođenja vanrednog stanja, tačnije tamo negde početkom marta, i Ministarstvo poljoprivrede odlučilo je da olakša trgovinu voćem i povrćem i tako organizovalo jednu platformu na internetu preko koje su svi oni koji su želeli mogu da oglase svoje proizvode. Da li je to uticalo na promet roba na veletržnici u Beogradu i kako oni gledaju na ovu situaciju, odlučili smo da proverimo. Pa evo da čujete šta oni kažu.
Pandemija izazvana koronavirusom, koja je dovela do zabrane kretanja i zatvaranja pijaca širom Srbije, donela je nove nevolje voćarima, povrtarima, stočarima i drugim poljoprivrednim proizvođačima, koji se snalaze na razne načine da unovče svoj rad i smanje neplanirane gubitke. Ubrzo nakon toga Ministarstvo poljoprivrede otvorilo je online pijacu kako bi svim proizvođačima moglo da olakša posao i omogući im prodaju proizvoda. Ali šta se onda desilo sa velikim pijacama i kakva je sada situacija na njima? Ministarstvo poljoprivrede jeste otvorilo online prodaju voća i povrća, ali to ništa značajno nije uticalo na veletržnicu, jer bitna stvar je da naglasimo da tokom vanrednog stanja veletržnica nije prestajala sa radom. I kada su zatvorene pijace, mi smo i dalje nastavili, samo smo korigovali svoje radno vreme u zavisnosti od mera zabrani kretanja. Tako da sad smo trenutno, kada je ukinuto vanredno stanje, ponovo vratili svoje staro radno vreme od 24 časa. Tako da u svakom momentu poljoprivredni proizvođači su imali mogućnost da plasiraju svoje proizvode, a i sve male trgovinske radnje, marketi kao i građani su mogli da se snabdeju svom robom na veletržnici. Ipak, za vreme trajanja vanrednog stanja na veletržnici poštovale su se određene mere zaštite. Tokom vanrednog stanja uveli smo dodatne mere što se tiče dezinfekcije čišćenja, jer nismo prestajali sa radom, tako da smo redovno dezinfikovali ceo kompleks, kako ručno, tako i mašinski. Izvršili smo na samom ulazu dodatne radove za dezinfekciju vozila, delili smo zaštitne rukavice, ali inače sve se odvija kao i pre vanrednog stanja. Vraćeno je radno vreme 24 časa, robe ima. Rad veletržnice ništa nije moglo da poremeti, a širok asortiman voća i povrća i dalje se može naći na njoj. Međutim, poslednjih nekoliko nedelja postoji veće interesovanje za određene kulture. Promet robe na nedeljnom nivou se sad kreće preko 1900 tona. Trenutno je aktualno sezonsko voće i povrće, odnosno domaće, tako da od voća imamo trešnje i jagode sada i ako uporedimo sa prošlom godinom, povećan je promet i trešnje i jagode. Od povrća imamo svakako ove godine povećan promet kako mladog luka, krompira, kupusa. Tokom vanrednog stanja bila je velika potražnja za cveklom. Tako da, što se tiče snabdevenosti, na veletržnici ima dosta ponude voća i povrća. Tokom vanrednog stanja je svakako bilo povećano, jer i kad su pijace prestale sa radom, svakako veletržnica je bila jedino mesto gde smo mogli da se snabdemo voćem i povrćem. Tako da smo imali povećan broj kupaca. Što se tiče prodavaca, tu se nije nešto menjalo. Kada su pijace prestale da rade, imali smo određen broj prodavaca koji su došli na veletržnicu da prodaju svoje proizvode. Interesantna stvar je da tokom vanrednog stanja građani su se organizovali na nivou zgrade. Tako da su dolazili, predstavnik kućnog saveta je dolazio, tako da su snabdevali se ovde i tako delili međusobno. Što se tiče južnog voća, trgovina i prodaja se i dalje odvijaju po planu i bez velikih smetnji. Svi znamo, bila je povećana potražnja za limunom, đumbirom, belim lukom i to, tako da na veletržnici nije bilo nestašice, bilo ga je u jednom momentu u manjim količinama zbog Turske jer je zabranila izvoz zbog sopstvenih potreba, ali ga je na veletržnici bilo u dovoljnim količinama. Na Kalenić pijaci u Beogradu sve je bogatija ponuda sezonskog voća. Pojavila se prvi put u ponudi šljiva domaćeg porekla. Ponuda jagode je dosta smanjena jer sezona prolazi. Bolja ponuda borovnice, kajsije i višnje uticala je na pad cena. Niža je takođe bila cena limuna, dok je skuplja bila jabuka zbog slabe ponude. Na zelenoj pijaci u Loznici je zabeležena dobra ponuda voća. Skuplji su u odnosu na prethodni period bili nektarina, trešnja i kajsija. Na zelenoj pijaci u Pančevu bolja ponuda kajsije i breskve uslovila je pad cena. Zbog slabije ponude skuplji su bili jabuka, grejpfrut, pomorandža i orah. Na
Kvantaškoj pijaci u Beogradu po prvi put ove godine zabeležena je ponuda rane sorte kruške, višnje, sorte oblačinka i ribizle. Niže su bile cene ananasa, borovnice, breskve i nektarine, dok je značajno viša bila cena grejpfruta. Na Kvantaškoj pijaci u Leskovcu su u odnosu na prethodni period bili jeftiniji kajsije i kruške, a skuplje nektarine. Koje biljke možete gajiti pored paradajza? Dinja i boranija jeftiniji na pijacama. Moj sledeći sagovornik Darko Stojićević, iako likom mlad, već je na kraju doktorskih studija. A koje su to studije i zašto se on odlučio za njih, najbolje da saznamo od njega. Pa evo Darko, reci za naše gledalce šta je to, koje su to nauke kojim se ti baviš? Za početak dobar dan svima. Moje ime i prezime je Darko Stojićević, kao što je kolega rekao. Na doktorskim studijama, to jest pri kraju doktorskih studija, sam na Poljoprivrednom fakultetu u Zemunu, na smeru zaštita bilja, po novom fitomedicina, i na odseku, to jest grupi za herbologiju, katedri za pesticide. Sad, ajde, moram odmah da te pitam, obzirom da si ti ovde iz Braničeva, gde se mi sad nalazimo u okolini sela Tribrode, gde je, po mom mišljenju, većina stanovnika odavno migrirala i otišla put Austrije, Nemačke. Kako to da si se ti odlučio ipak da ostaneš ovde i da se baviš poljoprivredom? Pa, znate kako, u roditeljskoj kući gde sam porastao od malih nogu, moji su se roditelji bavili ratarstvom i stočarstvom i od malih nogu smo navikli na taj neki vid poljoprivredne proizvodnje. Porasli smo na zemlji od malih nogu sa stokom, sa motikom, sa vilom, sa raznoraznim alatkama i bukvalno smo zavolili zemlju i tle na kome živimo i odrastamo i to nas je bukvalno vezalo za ovu našu državu, za ovaj naš kraj koji ima izuzetno visok potencijal što se tiče poljoprivrede, ali nažalost taj potencijal nije maksimalno iskorišćen, što je veliki problem. I još veći problem jeste, kao što ste pomenuli, da veliki broj ljudi, pogotovo mladih ljudi, migrira iz seoskih domaćinstva, migrira ka inostranstvu, uglavnom je to Austrija, Nemačka, Francuska, i na taj način naša sela bukvalno umiru, zamiru i ostaju bez bukvalno stanovništva. Ono što je bukvalno moja vizija i čime sam ja bio vođen, znači ja sam od malih nogu voleo zemljište, voleo zemlju, voleo poljoprivrednu proizvodnju i sa tim ciljem sam i upisao srednju poljoprivrednu školu. Nakon poljoprivredne škole ja sam odmah znao da ću svoje studiranje nastaviti u smeru zaštite bilja, jer mi je ta zaštita nekako bila onako primamljiva i sveobuhvatna, jer jedan dobar stručnjak iz oblasti zaštite bilja mora da poznaje sve grane poljoprivrede, mora da poznaje dobro ratarstvo, mora da poznaje dobro voćarstvo, vinogradarstvo, povrtarstvo, kako bi na adekvatan način vršio zaštitu tih usjeva, tih proizvoda i doveo do finalnog proizvoda koji će ići na tržište. Sada evo vidimo ovde, tvoj vinograd je jedan od retkih vinograda koje sam ja primetio ovde, a rekao bih da je ranije ovde tradicionalno bilo vinogradarsko područje. Tako je. Ovde ovaj deo u okolini Velikog Gradišta je uglavnom povrtarska proizvodnja i samo ovo podneblje je daleko poznato po proizvodnji šargarepe. Mrkva se u ovom delu proizvodi više od 100 godina i po hemijskom sastavu je jedna od najkvalitetnijih u celoj Evropi, ako ne i u svetu. Ovde na ovom potezu i na ovim zaravnima iznad Peka i Dunava nalaze se površine gde su pre 50 godina bili vinogradi i to su preko 50 hektara pod vinogradima je bilo, a onda su ljudi polako gubili volju i želju za radom i za održavanjem tih vinograda i bukvalno dana današnjeg ovde na ovom potezu od tih nekadašnjih preko više desetina hektara
bukvalno sada sve ukupno nemamo ni 2 hektara kada bi se sve sabralo. Ali evo baš ako hodamo malo vidjet će se da nam noge propadaju u zemljište, što govori o tome koliko je ono rastresito, kako je kvalitetno i zaista što kažu sve što bi moglo ovde da se zasadi, da se poseje, sigurno ima predispozicije i da napreduje. Tako je. Specifičnost samog ovog podneblja jeste da nalazi se u neposrednoj blizini reke Dunav i reke Pek i samim tim ovo su bukvalno nekadašnje lesne zaravni gde ima dosta peska u tlu i taj pesak, taj hemijski sastav i struktura zemljišta jako pogoduje razvoju vinove loze, a kao što sam i ranije pomenuo, pogoduje razvoju korenastog krtolastog povrća kao što je šargarepa i krompir jer jako lako prodiru kroz taj površinski sloj zemljišta. E sad, vinograd kao vinograd, ja sam porastao sa dekom svojim i deka je imao veliku pasiju i veliku ljubav, gajao veliku ljubav prema vinogradu. Čak mi je nekoliko puta okupao plavim kamenom pa sam ja naučio šta je to bodovska čorba, kakva su to sredstva za zaštitu bilja i tako tih malih nogu i pored svega onog što radim vezano za zaštitu bilja i angažovanosti u različitim oblastima poljoprivrede, nekako je vinogradarstvo i proizvodnja grožđa, gajanje vinove loze, a nakon toga i proizvodnja vina neka moja najveća pasija i bukvalno ovaj vinograd smo podigli supruga i ja sa ciljem da to bude neki naš odmor za dušu, neko naše zadovoljstvo gde ćemo da pobegnemo od svakodnevne vreve, gužve i od obaveze i da bukvalno uživamo u tim nekim plodovima našeg rada i toj nekoj našoj pasiji. Evo iskoristim mi priliku da te pitam jer malo pre si rekao da si od svojih predaka pa i od deke sticao neka znanja, prenosio ti je svoje iskustva, da ti pored toga što si sam spreman da stičeš ta znanja, nesebično ih deliš i sa drugima i pored svih ovih poslova u poljoprivredi, aktivan si profesor u višoj školi poljoprivredne, ako se ne varam, u Požarevcu. Tako je. Pa znate kako, kao što kaže ona stara izreka, čovek se uči dokle god je živ i svaka oblast, nebitno da li je to zaštita bilja, se iz dana u dan menja. Dolaze, konkretno u našoj struci, dolaze nove hemijske aktivne materije, dolaze novi preparati i moramo stalno biti u toku i stalno čitati i stalno učiti. E sad, ono što je za mene jako bitno, pošto sam profesor u Visokoj tehničkoj školi strukovnih studija i tamo godišnje upisujemo preko 280 studenta, od toga nekih 60-ak na odseku zaštiti bilja. Jako mi je bitno da svo svoje znanje na najbolji mogući način prenesem tim mladim ljudima, tim svojim studentima. I nigde većeg zadovoljstva i većeg gušta i užitka kada sutra dan dođe neko pa pohvali vašeg studenta kako je dobro odradio, kako je dobro preporučio neki preparat, kako se dobro pokazao i kako je dobar čovek. Nigde lepšeg užitka i većeg zadovoljstva za jednog čoveka, to jest profesora koji želi svojim studentima da prenese svoje znanje. E sad, pored toga, te studente svoje jako dosta uključujem u praktični rad i oni jednom nedeljno imaju praktičnu nastavu gde su bukvalno non stop u proizvodnji. Bilo da je to početak sezone pa je rezidba, onda su svi u rezidbi, svi uče načine, sisteme rezidbe u voćarstvu i vinogradarstvu. Nakon toga kreću prvi tretmani zaštite voća vinove loze, a onda nakon toga kreće sadnja što povrtarskih, što ratarskih useva kultura i oni prate sisteme obrade zemljišta, načine setve i nakon toga ulaze u konkretne probleme gde rade na zaštiti. Kad, u kom trenutku primeniti određeni preparat protiv određene štetočine, određene bolesti, protiv određenog korova. To je jako bitno. Znači jedna zaokružena znanja iz čitave kompleksne poljoprivredne proizvodnje. Tako je. I ono što je jako bitno, privatno radimo na održavanju preko 100 hektara voćarsko-vinogradarskih zasada. Svake godine od studenta koji se u generaciji dobro pokažu kao vredni, kao pametni i orni da nauče, dodatno mi njih uključimo u taj posao na održavanju tih velikih površina i bukvalno kroz taj rad oni stiču nova znanja, obučavaju se u tim oblastima, bilo rezidbe, bilo održavanja, podizanja višegodišnjih zasada i postaju dobri stručnjaci, što je najbitnije. A za jednog zaštitara i čoveka koji je završio zaštitu bilja uvijek će biti posla.
Znači da za Braničevo dolaze bolji dani i svetlija budućnost. Evo ruke, Darko, zaista mi je milina da sam s tobom ovako porazgovarao, čuo sve ovo što si mi rekao i sve čestitke, puno sreće u daljem radu. Hvala. Ajde sad da mi pokažeš malo i vinograd. Hvala, hoćemo. A sada evo jednog praktičnog saveta, tačnije koje biljke možete gajiti u prisustvu paradajza, ako ga naravno već imate u vašoj bašti. Pogledajte. Postoje biljke koje dobro funkcionišu zajedno i biljke koje treba držati odvojeno. Srećom, paradajz se dobro slaže sa većim delom popularnog baštenskog povrća. Neke biljke pomažu održavanju zdravlja i vitalnosti paradajza, neke poboljšavaju ukus, a druge služe za suzbijanje i odvraćanje štetočina i bolesti. Dobri susedi paradajza. Za mnoge biljke se tvrdi da poboljšavaju zdravlje, vitalnost i ukus paradajza. Sve ove karakteristike je teško izmeriti, a malo je naučnih istraživanja koja bi potvrdila ove tvrdnje. Ipak, zanimljivo je isprobati ih u bašti jer lepo izgledaju zajedno, ne izazivaju nikakvu štetu, već mogu samo doneti dobro. Biljke koje se preporučuju za pratioce paradajza su amarant, špargla, bosiljak, pasulj, šargarepa, celer, kim, krastavac, beli luk, limun, peršun, grašak, žalfija, kopriva, kadifica i petunija. Amarant pomaže u odbijanju insekata. Bosiljak odbija insekte i bolesti, poboljšava rast i ukus. Odbija komarce i muve, čak i voćne muve. Kopriva i peršun poboljšavaju zdravlje i ukus paradajza. Beli luk odbija crvene paukove grinje. Kadifica voli slične uslove kao i paradajz, a dodatno može da pomogne jer svojim korenom luči hemikaliju koja u zemlji ubija štetne nematode. Petunije, osim što će izgledati fantastično uz paradajz, mogu da budu i korisne, jer prirodno odvraćaju širok spektar insekata koji mogu biti problem za paradajz. Loši susedi paradajza. Kupusnjače zaustavljaju rast paradajza, uključujući brokoli, kupus i kelj. Kukuruz i paradajz napadaju slične štetočine. Uzgoj biljaka u blizini koje su podložne istim štetočinama može da izazove katastrofu i desetkuje baštu. Mirođiju ne treba nikada saditi pored paradajza. Zrele biljke mirođije usporavaju rast paradajza. Patlidžan, papriku i krompir ne treba saditi jer ih napadaju iste virusne bolesti kao i paradajz. Na Kalenić pijaci u Beogradu raznovrsna je bila ponuda i dobra potražnja povrća na pijačnim tezgama. Pored uvoznih u ponudi su se pojavile i domaća boranija, dinja i paprika babura. Evidentiran je pad cene blitve, boranije, dinje, krastavca, lubenice, paprike babure, patlidžana i tikvice. Skuplji su bili paškanat, peršun, korenaš i šargarepa. Na zelenoj pijaci u Loznici bogata je i raznovrsna bila ponuda povrća. To je uslovilo pad cene blitve, boranije, kupusa, cvekle i pasulja. Za razliku od njih skuplji su bili peršun, paškanat, zeleni šargarepa. Na zelenoj pijaci u Pančevu u ponudi povrća nije bilo promene. Jeftiniji su bili krastavac, blitva, karfiol, boranija i brokoli. Na Kvantaškoj pijaci u Beogradu nastavljen je trend dobre ponude kupusa, mladog krompira, crnog luka i zeleni na prodajnim punktovima. Jeftiniji su bili blitva, boranija, dinja, kelj, krastavac, salatar, kupus, lubenica, crni luk, patlidžan, paradajz i zelje. Obim prodaje bio je prosečan. Na Kvantaškoj pijaci u Leskovcu zabeležen je pad cena dinje, krastavca, kupusa, lubenice, paradajza i zelene salate. Poslednjih nekoliko meseci seoski turizam cveta.
Jagnjad i jarad jeftinije na većini pijaca osim u Vranju. Kretanje cena na produktnoj berzi. Po nekom našem utisku, verovatno će veliki broj državljana Srbije ove godine svoje godišnje odmore provesti upravo u seoskom turizmu u Srbiji. A to smo odlučili i da proverimo. Naš sledeći sagovornik je Vladimir Ivanović iz Ljiga, koji inače provodi dosta vremena i pažnju posvećuje upravo seoskom turizmu i možemo slobodno reći da je možda jedan od najobaveštenijih u ovoj oblasti. Pa da čujemo šta kaže Vlada. Pandemija koronavirusa uticala je na sve segmente poljoprivrede, ali ne i na seoski turizam. Za razliku od drugih grana agrara, seoska domaćinstva će ove godine možda završiti sezonu daleko bolje od prethodnih. Interesantno je da je ova pandemska kriza koja je krenula negde sredinom marta dosta izmenila izdavanje u turizmu, a pre svega u seoskom turizmu koji se mi bavimo. Dakle, prve 2 nedelje praktično nije bilo posla za naša domaćinstva, ali samo kažem 2 nedelje, jer posle toga su ljudi vanrednim stanjem bili zatvoreni u stanove i tražili su vikendicu, apartman, šta god u prirodi i možemo reći da je već druga polovina marta i april su već bili prilično popunjeni, iako naravno ni hoteli, ni ništa, ni restorani nisu radili, ali naša domaćinstva jesu radila i od tog perioda, od aprila, maja, evo sad vidimo i po junu, činjenica je da se znatno više izdaju objekti, odnosno da imamo 30 ili čak i do 40% više izdavanja nego u prošle godine u ovo doba. Činjenica je da je turizam grana koja će itekako da plati posledice ovakve krize, pogotovo hotelijerstvo, pogotovo gradski hoteli, oni i sada nemaju posla i u turizam će sigurno dosta osjetiti. Segment turizma koji će verovatno najmanje osjetiti ove posledice jeste segment seoskog turizma. Dakle, seoski turizam karakterišu mnogo manje ulaganja nego u velikom turizmu, kako ga mi zovemo, a pre svega manje ulaganja, svi su na svome. U smislu nemaju kredite, nemaju kirije, nemaju kamate, tako da iako nisu radili 15 dana nije strašno, nemaju veliki broj zaposlenih što hotelijeri imaju, tako da seoski turizam će sigurno ovu godinu završiti bolje nego ranije, a kako će biti kasnije vidjet ćemo. Još jedna olakšavajuća okolnost za mnoge potencijalne turiste i još veći podsticaj za razvoj seoskog turizma jesu vaučeri koje dodeljuje Vlada Republike Srbije. Vaučeri Vlade Republike Srbije su značajno pomerili broj noćenja i broj izdavanja u poslednjih 2-3 godine, ali čini se da će sad ova kriza dodatno, a naravno i vaučera ima više nego ranije, još dodatno dovesti ljude na selo. Dakle, svedoci smo da ovih dana imamo rezervacije od ljudi koji nikad nisu išli na selo, nikad nisu imali čak odmor ni kod nas, ni na planinama, ni u banjama, a već bukiraju, smeštaju u selu i možemo reći da preko 30% domaćinstva je sad puno i za avgust. Dakle, da kažemo do poslednje nedelje avgusta, do 20. avgusta, 1/3 naših objekata je već zaostala. Kada je reč o interesovanju za određeni region, kaže naš sagovornik da tu nema mnogo pravila. Od planinskih do ravničarskih delova turisti se podjednako odlučuju. Tradicionalno su interesantni seoska domaćinstva koje su bliže nekih turističkih centara. Tako da svakako su recimo Tara, Mokra Gora, Zlatar i Zlatibor, Stara planina, Fruška Gora, svakako su nekad interesantni, ali kad kreće letnja sezona onda više se to popuni. Imaju i seoska domaćinstva koja su pored reka, pored jezera, tako da hvala Bogu imamo ozbiljnih resursa, odnosno ozbiljne prirodne lepote, tako da ljudi nekad odu u selo koje nema ništa, samo da se odmaraju. U seoskom turizmu se sada već podrazumeva dobra domaća hrana i čista priroda, ali ono na čemu rade domaćini i na čemu ima još prostora da se unapredi, to su dodatni sadržaji, dakle neki turistički programi, toga nema još dovoljno, ali se domaćini trude da obogate svoj sadržaj, znači ne samo da imaju odlične dobre apartmane i dobru hranu, to kažem već se podrazumeva, ali i domaćinstva, a i lokalne turističke organizacije se trude da unaprede okolinu, da urade pešačke staze, da naprave nekakve mape, da sve to stave na internet, da sami domaćini urade igrališta, nabave bicikle za vožnju i tako dalje. Za razvoj seoskog turizma veoma su značajni i aktuelni podsticaji koji se raspisuju kroz IPARD fondove.
Ovo je i prilika da se mnogi smeštaju unaprede, odnosno da se njihovi sadržaji unaprede. Ovaj poziv podrazumeva podršku za izgradnju, dogradnju i adaptaciju, odnosno opremanje objekata. Tako da mnogi će aplicirati za izgradnju, mnogi će dograditi kupatila, uraditi grejanje u objektima, ali će, čini se, najviše zahteva biti prema detaljnom opremanju, dakle, radit će se bazeni, štale za konje, solarne sistemi za zagrevanje vode, sistemi otpadnih voda, tako da bit će interesantno krajem godine sagledati zašto su sve aplicirali domaćini, ali ono što je sigurno da će ponuda seoskog turizma u Srbiji biti bogatija nego danas. Na pijaci žive stoke u Vranju telad cimentalske rase do 160 kg bila su skuplja, a cena je iznosila 430 dinara po kilogramu. Na stočnoj pijaci u Somboru tovna junad preko 480 kg i krave za klanje bili su skuplji. Tovna junad se prodavala po ceni od 220 dinara po kilogramu, dok je kod krava za klanje u zavisnosti od rase cena bila od 140 do 150 dinara po kilogramu. U klanicama na području Šapca i okolnih mesta ovog regiona otkupna cena tovne junadi preko 480 kg bila je niža, a otkupljivane su po ceni od 210 dinara po kilogramu. Na stočnoj pijaci u Požarevcu bila je niža cena prasadi od 16 do 25 kg, a prodavala se po ceni od 280 dinara po kilogramu. Na pijaci žive stoke u Šapcu evidentiran je pad cene prasadi od 16 do 25 kg i rast otkupnih cena tovnih svinja od 80 do 120 kg. Prasac su se prodavala po ceni od 250 dinara po kilogramu. Za tovne svinje su kupci morali da izdvoje 170 dinara po kilogramu. U klanicama na području Loznice zabeležen je pad otkupne cene prasadi od 16 do 25 kg i rast otkupnih cena obe kategorije tovnih svinja i krmača za klanje. Prasac su se otkupljivala po ceni od 240 dinara po kilogramu. Pogledamo sada i čime se sve trgovalo na produktnoj berzi u Novom Sadu, ali i najznačajnijim svetskim berzama i ono što je možda najvažnije i po kojim cenama. Najvažnije iz protekle nedelje. Početak trgovanja ječmom novog roda. Dešavanja na svetskim berzama. Protekla nedelja na produktnoj berzi donosi rast cene kukuruza i soje. Ukupan promet za ovu nedelju iznosio je 1100 tona robe, čija je finansijska vrednost iznosila 21.263.000 dinara. Kukuruz beleži rast cene usled veće zainteresovanosti izvoznika za ovom žitaricom. Berzanski ugovor za kukuruz na paritetu CRT Luka je zaključen po ceni od 18,15 dinara po kilogramu sa PDV-om. Isporuka se odnosila na jun-jul. Pšenica prošlogodišnjeg roda donosi potpunu pasivnost, o čemu govori podatak da nije zaključen ni jedan kupoprodajni ugovor. Na domaćem tržištu veće interesovanje bilo je za pšenicu novog roda 2020. godine sa isporukom robe do 31. jula. Slaba ponuda sojinog zrna tokom protekle nedelje uticala je na blagi rast cene. Početkom nedelje berzanski ugovor zaključen je po ceni od 46,20 dinara po kilogramu sa PDV-om. Na kretanje cena kukuruza uticale su povoljne vremenske prilike u SAD-u. Cene soje i dalje nalaze podršku u kineskim kupovinama. Da li nas ovako toplo, lepo, sunčano vreme očekuje i naredne nedelje ili će opet doći talas hladnog vremena? Saznaćemo iz vremenske prognoze koja sledi.
Toplije i pretežno sunčano vreme uz dnevni razvoj oblaka očekuje se za vikend širom Srbije, sluteći da će nam leto možda ipak konačno i doći. Samo se na jugoistoku zemlje očekuju kratkotrajni lokalni pljuskovi sa grmljavinom kao i u planinskim predelima posle podne. U ostalim krajevima je mala šansa za pljuskove, javljaju meteorolozi. Posle nekoliko nedelja obilnih i svakodnevnih padavina napokon je postalo sunčano i toplo. Do 2. juna biće pretežno sunčano i toplije. Posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti ponegde su mogući kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom. Jutarnja temperatura oko 16, a najviša dnevna oko 28 stepeni. Minimalna jutarnja temperatura od 11 do 17 stepeni Celzijusovih, a maksimalno od 27 na severu Vojvodine do 30 stepeni u Prijepolju. Uveče pretežno suvo uz ređu pojavu pljuskova na istoku. Vetar će biti slab, promenljiv posle podne istočnih pravaca. Pritisak ispod normale. Evo nas i na samom kraju današnje emisije. Pre nego što se rastanem, podsjećam vas da nas pratite na našim društvenim mrežama, Facebooku, YouTubeu, takođe posjetite naš portal Agromedia.rs, a gledate ponovo našu emisiju za 7 dana kada pripremamo nove, interesantne, zanimljive i poučne priloge. Do tada, doviđenja i prijatno.